Eri Şimdi Teko, hemen Elek Vidir, Vidaler, Uzasa, Neyse Uzasa, Sporosa Subas. ya samuza. Luck with Vulture. Sad izašao. Sad kad ima bolje avione, nije. Neki ovo. Ide jedan srećan. Ne mogu da gledam sad, mora da uzmem ovo sranje. Dobro. Ovo nije on, Romel, prvo dobio. Sine će ovo spregnem protiv kusova. Počinje nalik i brate ti malo se pološi. Šta ti malo sa? Na teroreša nas kapiraš, ja neću vidjeti na avion da mu ne dam brate razumije da je da mu ne kapiraš. I počinje ti avion. Čekaj, samo sekundu malo.